sam. Možemo da... Možemo. Dobar dan, dobrodošli. Kako ste? Odlično. Evo. Vi ćete odmah. Vidim ovoliko punu salu, želeo bih da izrazim zahvalnost u svoje ime. Ste rekli, jeste da mora da postoji jedna ideja, neka projektivna zakonodavna ljudi. Te sve ljude koji su sa smetnjama u razvoju moramo da prihvatimo i mislim da uključenosti osoba sa smetnjama u razvoju u obrazovni sistem, a kako i... država i svi relevantni 356 učenika i učenica, od toga 670 u redu, ukupno 48 škola za osobe sa smetnjama u razvoju. Mogu biti organizovane kao predškolske i školske za 18.319 učenika, od čega